Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas radim cupcake u narandžastoj i zelenoj boji. Miris će biti jabuka i krenimo. Sušenje ovog prekrasnog cupcakea s mirisom jabuke sušio se 2 dana, pa da vidimo kak je to ispalo. Inače, prvi puta sam radila ove kombinacije. Sučija sjemenke. Fantastično. Wow, super izgleda. Baš je sladak. Sve sam si razmišljala kako će mi ova boja ispast, ova narandžasta.